dođemo u halu, hala prazna, nema niko, razumeš, nije došao. Onda sedimo tako sat vremena, kao idioti, znači ništa ne radimo, nema ni kafe, ništa nije stiglo. Tako sedimo kod debili i onda u 8 ko ide na random merenje i onda kao u pola 9 kreću liste ko ide za prve mečeve, znači kao debil. A ako nisi u prvom i drugom meču, ti sediš opušteno 3 sata kod kretara. Znači ja se umorim pre nego što krenem. Najveće što je ono mrtvo u industrijskoj zoni i tu me jebe prevoz, znači ima jedan i kada provodim, to je okej. Okay. Brate, kad sam radio, bilo je par noći da sam radio ono, u firmi, nas, par i porker. Koliko imamo strave i uđe sve po to?